S obzirom da nam se za emisiju nije javio još nijedan sponzor, evo mi smo rešili da pružimo svoje usluge. Sad ćemo mi da vam smislimo za vaš opšti proizvod. Da vidite kako to može da zvuči. Za sve vrste proizvoda. Pa možemo da smišljamo reklamu, možemo da smišljamo slogan, ali to okej. Pa da, samo što mi smo nekako tražili neki pristup koji je nov i originalan. Iskopirali smo da niko tu zapravo nije baš skroz iskren, jer se plaše, a mi mislimo da nema razloga da se plaše i sad smo mi smislili neke... Da baš bude originalno. Iskrene reklame, da. Okej, da ste smislili nešto za uloške, recimo? Pa, evo imam ja jedan. S obzirom da smo svi žene. S obzirom da se razumemo odlično u uloške. Ulošci, da vam ne bi curila krv po odeći. Ja mislim da je to dovoljno da skapiraš da ti trebaju ulošci. Mislim da je mega jasno. Imam ja jedan, ali se plašim da podsjeća na jedan drugi. Ajde. Ulošci daju ti krilca. Aha, kapiram. Ne, nije loše. Dobro, dobro. Viktor, imate vi neko rešenje? I imam pampur. Pa to nije, to je nešto drugo, ali može, da. Ali može, super. Ti ne znaš da koristiš uloške. Ne znam, nisam. Ti to guraš kao tampon. Meni je bilo, da. Ja pogrešno koristim uloške sve vreme. Sve ove godine. Nije, meni je bilo samo interesantno kako žene već, pa ja mislim, milenijumima krvare. Da. I ništa nisu uspjeli da smisle osim pampura. Rekli su nam da u ovom terminu ne sme da se reklamira, ali mi ćemo probamo pivo. Neko pivo, bilo koje. Ovo može da bude i bezalkoholno pivo. To možda sme da se reklamira. Jel imate neki slogan, ideju za reklamu? Imam ja. Pijan čovek se na sve navikne, pa i na ovaj ukus. Može. Pijan čovek se na sve navikne, pa i na ovu emisiju. Pivo nije mnogo ukusno u početku, ali posle je okej. Pivo uz nas i tašta može da postane čovek. Dobro. Posle trećeg nije bitno ni koliko košta, ni da li je gorko. Dobro, to je... To su sve benefiti. Ja mislim da posle ovoga će bar 10 pivara da se javi. A kafa? Kafa. Udaramo sad na baš monozi hiraši, udaramo na ono što je najčešće. Ne najčešće, nego to su jedine stvari koje se reklamiraju. Tako je. Nije tačno da od toga raste rep. To je iskreno i tačno. Kafa, ako vam šef do sad nije digao pritisak. Ja sam smislio beskonačni slogan. Dobro, da čujem. Ajde. Pomaže vam da ne zaspite na poslu kako biste zarađivali i imali dovoljno para da kupite kafu koja vam pomaže da ne zaspite na poslu kako biste zarađivali i imali... Da malo dugo traje, ali da, može. Ja da prodajem kafu, ja bi tebe angažovao, čoveče. Može za banke. Ajde. Znači za bilo koje. Neki kažu da smo izvor zla, ali čak i oni imaju račune kod nas. Imam ja ovako, za nas i Casablanca u Švajcarskoj. Kad se pominje Švajcarska, to je uvek dobro. Banke. Mi smo samo zgrada sa ljudima unutra. Kao pošta, samo što je naš čuvar išao na kurs. I večno ste nam dužni. To je iskreno. Oni su samo zgrada sa ljudima unutra. Ti se uvijek pitaš zašto oni imaju tolike zgrade? Šta rade oni unutra? Mislim da je to potiče iz vremena kad su pare bile fizičke. Ja mislim da to kao veličina je bitna i onda to oni plaše veličinu svoje zgrade. Veličina računa je bitna. Šampon. Šampon, toliko dobar da ga i Palma kupuje. Šampon. Realno ovo može sve i običnom vodom da se odradi. Za sve tipove ženske kose, mada može i za mušku, a može i za sudove, jer na kraju dana sapunica je sapunica. Neće vas osloboditi peruti, ali i okej miriše. Imam za kremu za lice. Ajde, da čujemo. I dalje ćete da starite, ali će vam barem faca lepo mirisati. Ima za kremu protiv bora. Jer nismo sigurni da radi, ali nismo sigurni da ne radi. Mobilni operator. Sve pare koje nam date uložit ćemo u reklame poput ove. Koliko god nam je loša usluga i dalje smo bolji od fiksnog. Malo je to prema fiksnom onako uvredljivo. Odrasta si na fiksnom, nije lepo tako pričati. Imate reklamu za vodu ili neki slogan? Pa ima za vodu. Ajde. Voda ko voda. Voda je izvor života, a nama i zarade. A ima si ti jedan dobar, bez nje ćete umreti. To je, da, jeste. Zato je bolje kupiti. Ja mislim, sad će ti veći razlog nego to. Ima za toalet papir. Ajde. Jedina stvar koja nije napredovala već 2000 godina. Imam ja super slogan za toalet papir, za svaki slučaj. Ajde. Pa za svaki slučaj. Imam za ove sokove. Ajde. Ne jedite celo voće kao neke životinje. A za automobil? Valjda se nećete valjda autobusom kao neke životinje. Ali mogu, ali... Dezodorans sa 48 sati zaštite. Dobro.
Odličan za sve koji planiraju da budu kidnapovani. Znači, ako se javite, može da bude još ovoga, ako se ne javite, Javite se jako nam na je žao. mislim. fiksni lagunin. Ili pošaljite goluba.